po devojčicu. Ćao, već sam ušao. Zapali moje. Daj ja ću. Zapali meni. Pa nema meni ovo, nije dobra ideja. Možete meni to dodati. Nema tu ništa. Ne, da koristim ovaj vosak. Ja ne kažem roditeljima, njima ne kažem i pa. Adriana, snimate, pričaj nešto. Ljudi, moram da vas snimim kako radite, nemojte se zezati sad. Stavim da vidim mene. Vidite mene! Ne može nas pa se dođite kako pijemo sok. Dajte mene! Dobro. Dajte sok! Da vidiš tamo kako kapne. Evo, stani da vidimo. Odlično. Da vidimo. Gde je, evo ga. Nekako mi se ovo slabo. Evo, žena su 7 na čajeti. Da vidimo šta se ovdje radi. Vidjet ćemo se. Možda malo nema ovo da zapalite. Šta? Pa imate sveću, dobro vam god. Pa da, ali... Ja imam svoje! Samo da volim upadne. Će se zapaliti. Polako, moj to odvojiti. Dođi ovdje. Naprej vidiš da se popije. Još da... Čekaj, Igore, radi ovako. Ajde, može. Snimaj. Tamo za ovim stolom. Ajde, snimaj, čulicu. Zapališ mi 2 čaše. Čuva, dječinko. Među prostor, dale. Može, ajde da odu među prostor. Čirko, slikaj. Čirko, slikaj, pre. Čirko. Da, kakvi smo? Ma, odlično. Ne može sad da se vidi. Sad malo snimamo ovo ovdje. Snimamo Bojanu kako sipa sok. Stavim. Možemo sedam? Može. Dođi da se spikaš da sam da pokazuju ja. A, sinke se buni. Moja. Polako, idemo sapeći se tu za...
Krenimo. Nisam završio. Kad završi čak. Sutra ćeš da završi. Završi. Idemo. Moraju svi da idu se kući. To je savršeno.